Sudeći po potražnji koju smo zabeležili na Vrbaskoj maloj pijaci, nabavka voća i povrća za pripremu zimnice u punom je jeku. Najaktuelnija je paprika koja se može nabaviti po ceni od 60 do 100 dinara za kilo. Među veoma traženim artiklima su i paradajz, koji je koštao od 40 do 100 dinara, krastavci za koje je trebalo izdvojiti od 60 do 120, kao i šljive čije cene su se kretale od 40 do 70 dinara. Sve cene zavisile su od sorti i klase, kao i od količine koja se pazari. Domaćice koje smo pitali za spremanje zimnice uglavnom kažu da sve to ukalkulišu kada kupuju sastojke za zimnicu. Ovih dana na pijaci se dosta kupuje povrće, voće. Šta je to što vi spremate od zimnice i šta je to što vas zanima ovde od proizvoda? Pa paprike, pa krastavci, tako ti, ta zimnica najviše. Paradajze smo skuvali, tako da je to to. Kakve su cene? Mogli bi biti malo niže, ali šta možemo. Šta je tu je? Naravno, spremam zimnicu i kupujem i paradajz, i papriku, i krastavce, sve što, i šljive, sve za. Sad su aktualne paprike, kako ste zadovoljni cenama i šta spremate od paprike? Pa cene su sasvim solidne, od paprike sem ovu makedonku pečem. Pravim ajvar i pravim isto makedonku onako na rezančiće koje se samo u sirćetu koje se termički ne obrađuje. To pravimo crvene, ovu baburu barim, paradajz papriku ostavljam celu, one male babure punim kupusom, onda ima i sa kiselim kupusom, tako da svašta pomalo, nisu neke enormne količine, ali za četvoročlanu porodicu da baš ne idemo u trgovinu, napravim svašta. Da li je krenula sezona pekmeza? Jeste, od šljiva jeste, kaj smo napravili koliko je vetar, koliko je onaj mraz nije uništio, nešto malo kaj sije je napravljeno, sok od kupine i maline je napravljen, e sada idemo dalje. Džem od šljiva i to bi otprilike i onda kupimo od šipka onu tečnost i napravimo i to. Tako da, pošto nas ima četvoro, imamo jednu malu devojčicu pa onda ima svega pomalo. Najčešće krastavce pravim bez konzervansa sa onim dunstanjem, tako da... Dakle, ide. Ništa se ne kupuje u prodavnicama? Ne, mi ne kupujemo. Tradicionalno su na pijaci još veoma tražene lubenice i dinje. Cene su im se sada ustalile. Kilogram lubenica je oko 30, a kilogram dinja oko 70 dinara. Cene jabuka variraju od 30 do 70 dinara. Krompir po kili košta od 40 ako se kupuje na džak, dok inače košta 50 dinara. Bundeve su 80, dok je za tikvice trebalo izdvojiti od 20 do 30 dinara po komadu. Na pijacama u Vrbasu uglavnom je moguće kupiti voće i povrće s ovog područja, često i od samih voćara i povrtara. Ima i nešto nakupaca koji također prodaju ovdašnji asortiman, ali se mogu naći i produkti iz uvoza.